jednom projektu smo radili, pošto smo mi u neku ruku čuvari tradicije, kada je u pitanju priprema domaće hrane, po tome jesmo poznati, putujemo naravno svuda, uz to nosimo i domaće brendove pirotske, za to je potrebno dosta sredstava, tako da uz pomoć ovog projekta mi smo dobili malu finansijsku pomoć gradske uprave. Međutim, ovaj drugi projekat, što je meni vrlo bitan i na kome ću se fokusirati, je zdrava užina. To je znači način ishrane predškolske, školske, dece i adolescenata. Taj projekat je vezan za našu seosku školu Izvor Sveti Savi Stureno odeljenje, koji broji 40-ak, što predškolske, što školske dece do 4. razreda. Ovo je naša 3. godina kako mi sa njima veoma uspešno sarađujemo. Putem nekih radionica mi njih uvodimo u način pripreme domaće i zdrave hrane, onda nosimo tu domaću hranu, a sve to, moram da naglasim, imamo veliku podršku i smernice doktorke Tanje Vidanović, koja je nas uputila u tu vrstu pripreme te domaće hrane. Tako da kažem, veoma značajna podrška gradske uprave za naše udruženje.